U ovom video tutorijalu ću vam pokazati kako da instalirate vaš prvi WordPress sajt na hostingu, host paketu All-in-One Profitsa. Kako da povežete vašu domenu sa hostingom All-in-One Profitsa i jednostavno počnete sa gradnjom vašeg WordPress sajta. Pa da krenemo. Prvo što je potrebno je da se ulogujete u vaš back office kompanije All-in-One Profits i onda kliknete na dugme Products. Kad ste kliknuli na dugme Products, malo scrollujete stranicu, otprilike na polovini stranice ćete vidjeti ovo dugme. Kliknete na to dugme. Otvara vam se ovaj formular, ova stranica. I sad, ukoliko ste slušali neke od mojih prethodnih video materijala, znate već da ovde postoje dve opcije. Prva opcija je da zatražite vaš hosting na domeni koju ste prethodno kupili, znači na svojoj vlastitoj domeni koju ste kupili na nekom servisu. Ili ukoliko ne želite da zakupite vašu domenu, onda imate mogućnost da koristite poddomenu kompanije All-in-One Profits. Znači ova poddomena izgleda ovako, s time što ovo tu gde vidite user, tu se ubacuje vaše korisničko ime koje ste registrovali, to jest koje ste odabrali prilikom registracije u All-in-One Profits. Ukoliko želite da koristite ovu poddomenu, onda je dovoljno da ovde ostavite prazno tako kako jeste i samo kliknete na ovo dugme Click here to request your hosting account. Automatski će vam stići na e-mail podaci preko kojega ćete moći da se logirate na vaš cPanel i preko tog cPanela počinjete izgradnju vašeg WordPress sajta. Sad, ukoliko ste kupili prethodno neku vašu domenu, onda tu domenu upisujete u ovaj prozorčić. Recimo, moja domena je mytfi.biz i isto tako kliknemo na dugme ovo ispod. Kada smo kliknuli istog trenutka na e-mail nam je stiglo obaveštenje od All-in-One Profitsa koje otprilike izgleda ovako. Znači, u toj poruci se nalazi ime hostinga koji treba da unesete tamo na servisu gde ste kupili domenu. Dobit ćete koji je to sajt, ovo je recimo konkretno bilo za neki moj sajt i ovaj deo isto jako važan, ovo vam je taj cPanel. Znači, preko tog linka, kad kliknete na taj link, otvorit će vam se cPanel i sa ovde korisničkim podacima, znači korisničko ime i lozinka, logirate se na taj cPanel i odatle počinje izgradnja sajta. Znači, to vam je vrlo bitna stvar. Taj cPanel otprilike kod mene je kada sam zatražio hosting, trebalo je nekih 2 sata da prođe da postane aktivan i da mogu početi izgradnju sajta. Oni kažu ukoliko za 24 sata se slučajno ne budete mogli imati pristup tom cPanelu, onda da kontaktirate support, verovatno ste onda negde pogrešili nešto u koracima. Ja se nadam da se to nikom neće desiti, pošto je zaista vrlo prosto i praktično nema gde da se pogreši. Sad, ukoliko ste kupili svoju domenu, onda su vam ove dve stvari važne. Ukoliko koristite poddomenu kompanije All-in-One Profits, onda vam to nije bitno, nego jednostavno čim postane aktivan cPanel idete na izgradnju sajta. Znači, praktično vam je na ovom serveru već i postavljen taj cPanel. Sad ja ću vam pokazati za slučaj ukoliko ste kupili domenu. Ja sam napravio već jedan video kako se ta domena kupuje i šta je bitno i gde da obratite pažnju, međutim ovde ću isto da se ulogujem na moj GoDaddy servis, znači kupio sam svoju domenu preko GoDaddy-a, ulogujem se ovde u moj GoDaddy account, kliknem na My account. Ovde ćete vidjeti domene, kliknete na ovo plus, sve domene koje ste vi kupili će se tu nalaziti, uglavnom kod mene postoji trenutno 4, a kod vas će tu biti 1. I ono što je bitno, recimo za domenu koju ste kupili, kliknete na ovo zeleno launch.
Evo nas, znači ovo je menadžer za domene i ono što je bitno kad se nađete u menadžeru za domene je jedna jedinstvena stvar, ovde ime servera, znači kliknete na to name server i imate ovu prvu opciju set name server. Otvorit će vam se jedan ovako iskačući prozor i vidjet ćete ovde imaju ponuđene 4 opcije. Vi kliknete na ovu zadnju da specificirate ime servera i potrebno je, znači vratit ćemo se za trenutak na našu e-mail adresu, potrebno je znači iskopirati pod broj 1 ime prvog servera, idemo na copy, vratimo se na naš menadžer domene i ubacimo ga u prvu kućicu. Pa se vratimo na naš e-mail, iskopiramo ime drugog servera i nalepimo je, znači ovo smo prethodno obrisali i nalepimo ime ovde. I dovoljno je da kliknemo OK. I to je sve. Ja sad neću kliknuti OK zato što je kod mene već sve podešeno. Vi kad kliknete OK, to je sav posao koji je potreban da bi vaša domena bila povezana, znači sa hosting accountom kompanije All in One Profits. Dakle, vraćamo se dalje na e-mail. Na e-mailu sad nam je potrebno da se ulogujemo na naš cPanel. Znači, to je ovaj link. Kliknemo na taj link, to jest otvorit ćemo taj link u nekom prozoru. Evo, ja već ovde imam, evo ću ponovno sada da vi vidite kako to izgleda. Imamo tu se ulogujemo sa podacima, znači to su ovi podaci koji ste dobili, u e-mailu, znači korisničko ime i password, to vam je bitno, to ovde unosite korisničko ime, ovde unosite password, sad sam ja nešto pogrešio, da, evo ga, sad ste u vašem cPanelu. Iz tog cPanela kreće izgradnja vašeg sajta. Ovde ćete vidjeti brdo ikonica i ne želim da se obeshrabrite u startu, znači od svega ovoga vama je potrebno bukvalno 1 ili 2 ikonice. Evo sad ću vam pokazati odmah, znači scrollujete ovu stranicu skroz ovde maltene na kraj i tražite ovaj Fantastico Deluxe ikonicu. Kad kliknete na ikonicu Fantastico Deluxe, otvorit će vam se ovaj prozor. Sa leve strane ćete vidjeti mnoštvo servisa na kojima možete da izgradite vaš sajt. Mi ćemo koristiti WordPress zato što je WordPress opšte prihvaćen i popularan u celom svetu i jako puno ima besplatnih pluginova, dodataka i svega nečega što će vam pomoći u izgradnji vašeg posla na internetu. Dakle, kliknete na ovo WordPress, otvara vam se ovaj prozor i kliknete na New Installation, znači kliknete na ovaj plavi link, to jest slova plave boje i otvara vam se ovaj prozor. Šta je sad tu potrebno? U ovom prozoru birate ime vaše domene. Kod vas će se ovde nalaziti samo jedno ime, kao što je ova osnovna, konkretno moja domena, a recimo ja sam napravio jednu probnu poddomenu, čisto da bi vam pokazao kako ide taj postupak instalacije. Znači, tu odaberete tu vašu domenu, u ovoj drugoj kućici ostavljate prazno, to preskačete, zatim dolazite u ovu treću kućicu, tu unosite administratorsko korisničko ime. To korisničko ime će vam kasnije služiti da možete editovati i uređivati vaš web sajt. Dakle, izmislite ovde neko korisničko ime i izmislite neku lozinku. Probno neka lozinka.
ovdje stavljate admin nickname, to je ime koje se pojavljuje na postovima, znači kada nešto napišete na vašem blogu, vašem web sajtu, to će ime koje će biti prikazivano. Znači, eto, ja ću tu staviti Nebojša. Ovdje stavljate vašu e-mail adresu. I ovdje izmislite ime nekog vašeg sajta, šta ja znam, ime mog sajta je Total Freedom International, eto to ću sad staviti, nije ni bitno, ovo description to možete sad ostaviti prazno i to je sve što treba. Znači da zapamtite ovo vaše korisničko ime, da zapamtite lozinku i to je sve, kliknete na ovo Install WordPress. I to je ono što je vam potrebno. Treba da kliknete na Finish Installation. Nakon toga vam se otvorio prozor sa podacima gdje vas obaveštavaju na koji način ćete se moći ulogovati u taj vaš WordPress da bi editovali sajt. I to je recimo ovaj link preko kojega dolazite na vaš WordPress. Sad kad bi ja kliknuo na taj link, automatski će mi se otvorit će se WordPress i počinjemo editovanje našeg sajta. Sad, da te podatke ne bi zaboravili, ovdje imamo mogućnost da upišemo našu e-mail adresu i kliknemo Send email i na e-mailu će nam se pronaći svi podaci, znači lozinka, korisničko ime i taj link preko kojeg dolazimo do ove stranice za WordPress. To bi ukratko bilo sve što sam hteo u ovom videu da vam pokažem. Znači vi ste u ovom trenutku instalirali vaš prvi WordPress. Znači sada kad bi ovaj moj link na koji sam ja instalirao WordPress, sada kad bi njega kliknuli u pretraživač, automatski bi vam se otvorio vaš WordPress sajt. Evo, znači vidite, već smo napravili WordPress sajt. Dalje ono što je potrebno je dodati sadržaj na tu stranicu, a o tome će biti reči u nekom narednom videu. Evo ovdje ću vam samo još kratko pokazati kako izgleda recimo kad se ulogujete u taj vaš WordPress. Kliknemo, znači upisali smo korisničko ime i lozinku i tako izgleda WordPress iznutra. Ja se u ovom trenutku neću zadržavati sa time kako se edituje sajt na WordPressu. Vi ste u ovom trenutku naučili kako da instalirate vaš WordPress, kako da pokrenete sajt i vidjeli ste kako izgleda taj sajt konkretno instaliran. Dodat ćete na njega neki sadržaj, neki test koji ćete naučiti u narednim video tutorialima i potpuno ste osposobljeni za rad na internetu i za ostvarenje dodatnih prihoda. I to je to. To je sve. Nadam se da će vam ovo biti od koristi. Zahvaljujem se na pažnji i prijatno.